sati i 30 minuta dočekuje ekipu Unixa. Odmah na početku informacija koju sigurno svi znate, a to je da su sve karte za utakmicu. Juče smo počeli se pripremamo za utakmicu s Unixom i svi imamo veliku želju da prikažemo mnogo bolju partiju od ove prethodne tu, od ove prethodne dve u Eurokupu. Ali mislim da je najbitnije da uđemo skoncentrisani, bez ikakvog razmišljenja o nekim razlikama ili bilo kakvoj računici šta nam treba za dalji prolaz. Mislim da treba od samog starta da nametnemo svoj ritam i da to držimo tokom cele utakmice, zato imat ćemo koji prošlu utakmicu veliku podršku navijača i mislim da to treba da pretvorimo u svoju veliku prednost nad protivnikom, da krenemo energično od samog starta i da tako igramo svih 40 minuta. I zamolio bih isto navijače da ne ubacuju bilo kakve predmete, pošto već smo bili kažnjeni, a i prete nam da će se naredna utakmica u tom slučaju igrati bez prisustva publike. Ja ne moram da pozivam navijače, s obzirom da je već Pionir rasprodat, ali moramo i ja da se okrenemo tom pozivu na fer i sportsko navijenje, jer, ponavljam, kazne su velike i one su same po sebi problem. Ali ne smem ni da zamislim i ne želim da razmišljam uopšte na tu temu, recimo šta bi moglo da se desi u slučaju da nam utakmica protiv Luma nešto znači rešava, a da recimo imamo kaznu koja može da bude kazna igranja pred praznim tribinama. Tako da, kažem, dvorana će biti puna i još jednom apel i molba i kažem, jedna želja da to navijenje bude fair, sportski i korektno i na kraju krajeva, znači mislim da je naša publika pokazala da može tako da navija i da nam je u tim nekim, kažem, utakmicama stvarno na taj način jako, jako puno pomogao. Što se tiče utakmice, naravno da smo imali jednu, ako tako mogu da kažem, pod navodnicima, veliku utakmicu protiv Galatasaraja u Pioniru. Ova utakmica bi možda na neki način trebala da ima neke sličnosti, s obzirom da je isto veliko interesovanje, s obzirom da nam u goste dolazi dobra ekipa, skup dobrih pojedinaca i tim koji ima najviše aspiracije i ambicije u Eurokupu. Kad je ta prva utakmica u pitanju, mi nismo jednostavno uspjeli da izdržimo jednu vrstu pritiska koji se napravio pre taj meč. Pričali smo dugo i puno analizirali kako je to izgledalo. Ja se nadam da smo izvukli neku vrstu pouka, da smo jači posle tog poraza, bar kad je ta neka priprema u pitanju. Tako da, ukoliko budemo uspeli da prevaziđemo taj neki pritisak i to neko moranje, da se revanširamo na najbolji način i publicima i medijima i svima koji nas prate, mislim da ne možemo da kažemo da smo favoriti, da ne možemo da pretimo, ali da imamo argumente i da imamo razloga da kažemo da možemo i da trebamo da idemo na pobedu. Što se tiče nekih priča i kalkulacija kakvu pobedu treba da napravimo, ja mislim da treba da pobedimo. Treba da pobedimo i to je prvi cilj. Ako je to jedan razlika, neka bude jedan. Ako se otvori mogućnost da bude neka veća razlika, nećemo sigurno da se toga odreknemo, a u nekom krajnjem ishodu, ako to čak može da bude sa većom razlikom nego što smo izgubili u prvom meču, tek to bi nam bilo, kažem, prijatno i zadovoljstvo, kažem, da se tako završi. Ali mislim da bilo kakva strategija i pravljanje planova sa kolikom razlikom i koga da pobeđujemo, to ne ide. Što se tiče Kazanja, odnosno Unixa, to je tim koji cele sezone pokazuje dva lica, ono se kaže igraju od sjaja do očaja. Evidentno je da ta neka eliminacija, odnosno to što nisu izborili igranje Eurolige na početku sezone u onom Euroliginom eliminacijom, odnosno kvalifikacijonom turniru, je ostavilo neku vrstu traga. Mislim da su mnogi igrači došli sa idejom i sa željom da igraju Euroligu i jednostavno, kažem, postoji jedna vrsta dobrih ugovora, velikih cifara, igranja u jednom dobrom velikom timu, ali verovatno, kažem, jedna vrsta razočarenja što se igra na jednom drugom nivou u odnosu na ono što su oni očekivali. Tako da, znali su da pokažu da igraju i da je odigraju jako dobro, znali su da podbace. Mi ne možemo da znamo u kakvom će oni raspoloženju biti, ali bi trebali da pokušamo da, pre svega našom dobrom igrom,
tako mogu da kažem, bez lopte u odbrani, gde ne morate da budete mnogo raspoloženi u nekim tim košarkaškim osnovnim elementima, nego pre svega u tom nekom voljnom momentu, da pokušamo da im, kažem, možda tu neku psihu poljuljamo i to neko samopouzdanje ili eventualnu želju svedemo na minimum. Tako da u takvoj utakmici mislim da opet povećavamo sebi šanse za nekakav triumf. Pa ne, kao što je Vlada rekao, mislim da smo naučili dosta iz te utakmice. Prvi put u ovoj sezoni smo se susreli sa takvom neobičnom utakmicom, da kažemo, znači prepune tribine. Neki od ovih ljudi, u stvari mislim, sem Igora i mene, da niko nije ni video takvu atmosferu ovde. Tako da, što kaže Vlada, možda smo se malo izgubili u toj atmosferi, ali to je bila prva utakmica takva i svesni smo, znači gledali smo i kasete i sve, znamo gde smo grešili, trudili smo se sve da ispravimo, posle toga imali smo i ovu lošu utakmicu, lošu partiju u Kazanju, svesni smo da moramo da se revanširamo, a u stvari postoji neki motiv i želja svih nas, normalno kad te neko dobije dva puta s tolikom razlikom da se revanširaš na sto bolje mogući način. Znači, znamo da nam od ove utakmice zavisi sve, znači moramo da dobijemo, kao što si rekao, ali mislim da smo se dobro pripremili i sad presekli smo ovaj neki niz od tri vezana poraza s prošlom utakmicom koju smo odigrali sa velikom i dobrom energijom i mislim ako tako budemo prišli protiv Uniksa da neće biti problem.